Migranti. Bolje se ne dozvode prošla ulica. A šta? Nismo migranti da nas policija hapsi. Zaviti lim. Vidiš kako se ovo ojelo. Ju pa tu. Vidiš? Da. Zaviti lim i onda će da zatvore vrata. Da. Dobar lim kad dođe. Vidi ti na ovu onu. Aha. Držite se, polećemo. Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi video. Ovo je deo 4. Idemo da radimo, lajkujte, subscribeajte se i također u opisu imate prethodne delove ako želite da ih gledate. Stolicu imam najjaču. Da. Može! Hoćeš ti u Rusku? Eno, mama je otišao. Lampa ti gori. Znam. Pa, treba nam neke višlovi javi. Pa, iti će. Pa nećemo, uzet ćemo da imamo i vodu, jedemo. Vodu obavezno. Idemo u ovu rusku prodavnicu da vidimo šta maj. Svetofor se zove, prodavnica niskih cena. Zvolite. Pa nema, vidi koji red. Kad se budemo vraćali ćemo. E, mama će da mi kupiš ovaj ovde motorče. Sutra, a? Evo tu sam i ja. Otvorite mi vrata, gospodine. A, hvala, hvala. A ovdje jako trucka nazad. A, a mi volimo da se truckamo. Alo, otvaraj, alo. Indijanci ste živi. Nismo mi Indijanci, mi smo migranti. Nemoj da nas vređaš. Dobro.
Pa kući si jeo. Ovo što zezao i što jeo. Evo nama kante za novo da nosimo. Eto, da ti više ne ba... Šta kažeš, bacaju ti kante u kamion, a? No, one male kante. Bezobraznici jedni. Za malo ti kažu čuti. Ništa. Skloni se, Agi, skloni se. Kažem da se skloni. Ovdje si juče vozi, ja sam teo da gurnem tamo. Ma ne, samo vamo, ovo malo. Dosti. Evo ti radi. Ja sam svako majstor. Pa kažem, ima rukavice, zato sam ja nogom. Bolje uzmite drvo i gurajte s drvetom. Kol se naboje. Ja, na levu ruku isekao prst, na desnu ubo. Bogati nogama kao što sam ja sad o nogama gura. Podlje neke. Yeah.
Pregaziš ti metlo. Dobro. Neću se mešam. Kiselo, vidio, ovo je najlepše. Ja. E, vi kao da nemate metle, rukama čistite. Ne čistim, nego travu čupam, da nam tu ne... Kako je ovo šarka gore? Je lokot. Lokot ti odvrneš lokot na ovo, ovo da odvrneš šafove i... Odvrneš šafove i uđiš. Dobro, stigli smo na mestu događaja, na licu mesta, tako je. Ovde sam prozore sve sredio, lepo zatvaraju, sve do ovamo, pokazat ću vam, ali pre toga ovde takođe vidite da je ova rupa zapušena. Skoro do kraja, odlično. Ja sam stigao skroz do, evo ovde smo stali, juče prošli video, do ovog ovde prozora. Čudna stvar je ta što, kako se ovde sve nakrivilo i ovi stubovi pukli i zid, vidite ovde. Prozori su se razdvojili. Tako da, gore, ovaj deo ovde, bukvalno se olabavio, prozor je drma. Ajde vidimo da sad otvara, zatvara. Sam se nešto poremetilo, nije sve full. Evo ga. I lepo privlači. Takođe sam izgitovao ovde. Ali, nema gita, brate, te gita, nima da upode, nije. Ispoje, brate. U bogama, vode git neki. Uči da neko ovde otvarao, šta bre? Uči sam ovo izgitao i zatvorio. Zanimljivo. Nema gita. Neko je otvorio, ovo je palo, nemoguće. E, ja sam juče izgitao ovu veliku rupu i zatvorio prozor. I sad i dalje ima rupa, a evo ga gitao ovde dole. Ne to bre, znači kad je git bio gore, ja sam zatvorio. Neko je otvorio, git je pao i evo tu je ušao u rupu. Bio je zatvoren, sad sam ga otvorio. Ovde kao da ima duhova, majke mi. Takođe, vidite kako se rascepalo. Ne, moguće. Bio je zatvoren prozor, mama je bila tu. Da. Dobro. I sad idemo ovamo. Pa da proverimo
ovih 8 prozora i njih također da rešimo. Počet ćemo do ovih ovdje. Ovaj lepo otvara zatvara. Ovaj. Kači malo. Ali imamo prostora da ga dignemo. To ćemo ju raditi. Odmah ćemo ga ostaviti otvoreno. Ovdje. Ovo je okej. Okay. De, šta? I ovdje je razvaljeno isto. Gdje? Evo ovdje. I ovdje. Možda su to oni, juče. Mislim, a? Da. Možda nisu imali ključ da otvore. Gdje je neko razvalio. To su vjerojatno oni gdje je neko razvalio. Nisam. Ovaj prozor zeza. Če moramo da popravimo. I da dignemo. Ima mesta. Ovdje rupe nije bilo. Da. Dobro. Ovo je lepo, otvora, zatvora, samo treba se staviti diht guma. Ovo isto neće, morat ćemo da ga dignemo. Koliko prostora ima. Ovo će najviše biti da se zezamo. Ima prostora da se digne. A udara. Ovo je šolje, to mi ništa mi nije jasno, brate, ovdje. Ovdje ću šolje da pomerim. Idemo ovaj gore. E, ovaj znam da nije dobar. Da, ovaj ćemo isto da dignemo. Imamo prostora. Jako malo. Bacamo se na posao. Uživajte u nastavku. Ćeš naočare, Stevo? Je to staklena vola? Da. Uf, ja ne pijam to. Stiže. Ovdje malo. Ej. Kombinirki ili klešta? Daj mi bilo šta. Evo ti klešta. Ima, vidi limun. Evo tu ima. Ima, evo ga. Može ti limun za uopak. Evo ti klešta. Da se strane. Dobro.
nemamo kafe, idemo u potragu za prodavnicom ovde da nađemo i da kupimo kafu. Dobili smo informaciju, treba da idemo ovamo. Vidi kuća tamo preko. Da, kuća. Idemo sad ovamo da nađemo prodavnicu, ba. Evo taj par, a? Hm? Evo taj par. Znači da nas snimamo ako nas neko napade. Evo i tuče, ba, evo. Znači, drugi čošak, pa levo, pa je perso. Eto vam i tuče, eto zašto da snimam, vidiš? Kažem ja, ba, evo moj, volim mi da snimam. Pojedu vukovi, brate. Da. Bager. Veliki bager. Velika rupa. Majstori rade. Drugi čašak levo. Drugi čašak levo i samo pravo, evo ti prsu. Brajmo. Je li tu reklama neka za čips, ja? Ne. To je radni način. Ima šta kaže ovaj? Kaže, snimaj. Ovaj kaže, pa možemo si. Mama sa, a? A svi znaju naš klan, baj. Je li moguće da je to rekao? Može ju se. Ima se može. Ima se može da se rade, a nama se može da se snima. Dobro, ti mi radimo. A, vidite ova kuća što je lepo ovde. Imamo i ovo bembaru, a? Jeste, bembica. Neki čudna tablica KV. Ne znam neko ko je ovo KV, kovačica. Ovo je slično kao naš. A, lepi. Velika kuća. Da, da, ovo je slično kao naš. Da, da. Samo je naš širi. Lepa kuća. I fontanica. Imamo gnezdo od rode. Sada više nema. Ali ovo ima i klin. Bježi golube, tenuvati roda, baja. A ti mene snimaš? Eee, ja tebe snijem. Ovdje sad levo, ne? Dobro. Idemo do drugog čoška pa ćemo skrnemo levo pa nastavljamo.